ponovo dobrodošli na moj kanal. Puno vam hvala što pratite ovaj kanal. Znate, kad god počnem ovaj moj video, uvek kažem hvala što me pratite i ako to do sada niste učinili, nadam se da ćete to učiniti danas, pritisnite prati i zvono da vas obavesti kad postavljamo novi video i naravno jedan like ako vam se sviđa. Danas, jako bi to želeo da vam kažem, posle ovog videa nisam siguran da ćemo i dalje praviti videa, ne zbog toga što ja ne bi želeo, ali možda dosta od vas bi prestalo da gleda ovaj video, da gleda ovaj kanal, da me prati, možda više niko neće me pratiti. Zato sada hoću svima koji su me do sada pratili, koji su me podržavali sa lepim komentarima, zahvaliti za sve. Isto tako želim zahvaliti i onima koji su pisali komentare kao što da ja nemam pravo živjeti u Srbiji, pošto sam toliko godina živeo van Srbije. Šta sam čekao da dođem sada u stare godine kada samo štetu bi mogao praviti Srbiji, jer sigurno penzija mi je mala da ne mogu u Ameriku živjeti. Isto tako želim zahvaliti onima koji kažu da ja ne bi, da bi trebalo da se napravi jedan zakon, ukoliko ne znaš govoriti dobro srpski, da ne možeš praviti videa na YouTube-u i da ja ne znam padeše i da ne znam srpski govoriti i da ima ljudi koji su van zemlje preko 60 godina i znaju bolje srpski nego ja. Želim svima zahvaliti, ali znate, ti komentari su došli zbog toga, zbog mojih greška. Znate, kad sam ja počeo da pravim ovaj kanal, napravio sam ga pošto supruga i prijatelji su me nagovarali, idi ispričaj tvoju priču da bi ljudi znali što se decama dešava, moju priču iz detinjstva. Naravno, ispričao sam tu priču i sam razmišljao, pošto ja sam živeo skoro pola veka od mog života van Srbije, van Jugoslavije i evo sada sam ovdje 6 godina, da kažem ljudima kako je sada život u Srbiji, ali dok sam ispričao tu priču, ja na neke stvari nisam razmišljao, na primjer, pošto ja sam živeo u jednoj zemlji gdje nacionalnost nije bilo jako važno. Ovdje su mi rekli, ma ti nisi Srbin, govoriš kao neki Albanac i beži odavde. I zato ja nisam govorio o mojoj nacionalnosti. Isto, ja sam razmislio da nema veze da li govorim srpski perfektno ili ne, da ipak mogu kazati moje mišljenje ovdje što ja znam kako ja živim ovdje u Srbiji ili kako ne. I zato danas sam rešio da tu moju grešku popravim malo. Znate, kad sam ispričao moju priču, i neće se vratiti na moju priču, jedino, znate, nisam mogao sve reći šta je bilo i kako je bilo. Ako ga interesuje da gleda moju priču, može ići na one prve videa koje sam pravio. Ali neke stvari nisam, o njima nisam govorio, kao na primjer, kad sam počeo u školu u Srbiji, naravno trebati izvod iz matične knjige. Imali smo ga, ali u školu su ga izgubili. Nismo više živjeli u ono selo gdje sam se rodio. Moja majka nije htjela ići da vadi drugi izvod.
izvod iz matične knjige. I tako, a nije toliko sam je ja interesovao da uopšte nije znala ni tačno kako se zovem, ni koji sam dan rođen. Rekla im nešto, pa su oni opisali onako kako su znali za datum rođenja. Ona im rekla negde u junu 12. i 13. ne zna tačno. I mogu da kažem da u školu i danas sam upisan pod neko drugo ime. Prvi put sam saznao moje tačno ime, kad sam dobio prvi pasoš, kad sam završio osmi razred i spremali smo se da idemo za Austriju, dobio pasoš, kad sam ga otvorio, video sam moje ime, moje prezime, što u školu ni jedno ni drugo nije bilo tačno. I naravno video sam dan rođenja koji je bio 10. jun, ne 12. ili 13. A iskreno da moj rođendan nikad nisu slavio, pošto moje roditelje su pripadaju, u stvari i danas pripadaju jednoj religiji koja ne slavlja praznike, rođendane, nemaju ono crveno slovo i tako. Neću pomenuti religiju, neću problema s njima. Znači, šta hoću da kažem s time? Nisam znao kako mi je ime, nisam tačno znao prezime, nisam znao dan rođenja, ali jednu stvar sam znao i to moju nacionalnost. Daću vam par sekundi da vidim da li vi znate otprilike koja je moja nacionalnost. Evo dosta. Ako ste rekli Jugosloven, onda ste u pravu. To je jedina nacionalnost koju sam ja znao. Rodio sam se kao Jugosloven. I jedina nacionalnost u kojoj ja mogu biti siguran. Zašto to kažem? Evo ću vam objasniti. Ja mog oca, ako pratili moju priču, ja njega ne poznajem, bio sam kod njega svega jedno 3 nedlje, kad sam imao ono 3 godine, a on je umro negde oko, u mojoj 9. godini ili 10. tako nešto, ne znam ni to. Znam mu prezime i prezime mu je Stanisavljević. Koji je nacionalnosti, pojma ne imam. Po prezimenu bi rekli da je Srbi. U tome istina ne znam. Prezime koje ja nosim, Pajević, je prezime moje babe sa majčije strane. Ja znam da mi je baba rekla da je Srpkinja, ali rođena u Rumuniju. U jedno selo pored granice zvano Sakalovac. Ja mislim da je Rumuni ga zovedu Sokol. Bio sam tamo nekoliko puta. Ali isto tako baba mi je pričala da u njenoj familiji bili i Židova i neke drugi, ja mislim da je Irca ili šta ja znam. E sad dedu njenog muža ne poznajem. On je umro kad je moja majka imala ono 14 godina. Neki ljudi su rekli, u stvari rekli su mi da je bio Rumun. E sada, vi meni kažete koji sam ja nacionalnost. Koliko ja sebe gledam i dalje, ja sam Jugosloven. U to je jedino što sam siguran. Sada hajde drugo da govorimo, jezik. Zašto ja ne govorim dobro srpski jezik? Probat ću da vam objasnim, ako je moguće. Ja sam se rodio u jedno selo gde sam živeo
negde oko 5 godina i sećam se mog očuva sin je bio u to vreme kod nas, išao je u školu i ja znam da u svojoj 5. godini sam učio sa njim da čitam i čak sam učio da pišem, čirilica naravno, ali negde oko moje 6. i 7. godini smo se preselili iz tog sela, ja mislim u 6. ili 6. godine smo se preselili iz tog sela u drugo selo gde sam ja išao u školu i tamo nije bila škola na srpskom jeziku. Škola je bila na rumunskom jeziku. A moj oču, on dolazi iz Homolskih planina, tamo Laznica, Žagobica, znači on je Vlah. E sada zamislite koji se jezik govorio u kući. Možete ga zvati rumunski, možete ga zvati vlaški, ali nije bio srpski. U mojoj 15. godini, odmah posle 8. razreda osnovne škole, krenuli smo za Austriju i naravno tamo sam trebao učiti nemački ili kako oni zvali Österreich. Živjeli smo tamo 2 godine, učio sam nemački i odmah posle toga krenuli za Ameriku. Šta sam tamo trebao učiti? Engleski. I nekoliko godina kasnije učio sam i španski. Sada ajde da razgovaramo koji jezik govorim ja dobro ili tako reći perfektno. Sa kako vi kažete, padežima i sve to. Ste mi već rekli da srpski ne znam govoriti. Bio sam u Rumuniji, Rumuniji su mi rekli da ne znam rumunski. Naravno, kao jedan Amerikanac, kao moja supruga, nikad neću govoriti. Španski su mi rekli da govorim dobro, ali im ne veruju. Pošto bio sam u Španiji, u Zaragozi se govori na jedan način, u Galicije na drugi način, a da ne govorimo ono u Meksiko ili Ekvador ili Peru ili Porto Riku. Znači, budem iskren, nema jednog jezika koju ja dobro govorim, a da vam kažem, u mojoj godini, sada imat ću ove godine 64 godine, nemam namere da učim neki jezik dobro. Znači, nacionalnost Jugoslove, maternji jezik jugoslovenski. E sada, neki ljudi kažu da ja imam samo loše reći govoriti o Srbiji. Ja ovde na ovom kanalu sam počeo da govorim o mojim iskustvima ovde u Srbiji. Naravno, od kad sam ovde došao, ima i lepi iskustva, a naravno ima i ružni. Mogu da vam kažem da prvi nekoliko meseci kad smo došli ovde, ni nam je bilo lako. Kuća nije bila gotova, naravno nismo znali zakone ovde, gdje god ideš puno papira treba da popunjavaš. I sve da kažem, mi nismo puno znali o Srbiji. Naravno, kasnije smo učili neke stvari i stvari su išli na dobro. Na bolje, da kažemo tako. Naravno, gde se Srbija nalazi, na Balkanu, bolje reći na sredini, jako je lako putovati. Pa od kad smo ovde došli, bili smo u Francusku, bili smo nekoliko puta u Poljsku, bili smo u Mađarsku, bili smo u Česku, u Slovačku, nekoliko puta u Grčku, Crnu Goru, Rumuniju. Naravno, ima još mesta koje želimo posetiti, ali od prošle godine, kako
je ovo počelo sa koronom, to ćemo još videti. Mogu da vam kažem da Srbija je jako lepa zemlja. E, ima dosta lepe stvari ovde u Srbiji i čak ću reći da u Srbiji ima jako dobri zakona. Problem je u tome što ti zakoni se ne sprovedu. Naravno, jedna gospođa je htela da me uveri da ovde u Srbiji sve kompjuterizovano, da sve to lako. Živim ovde i mogu da kažem da to nije baš tako. Još ima dosta papirologije, šta god radite. Ali da vam kažem jednu stvar, živeo sam u 7 zemalja u moj život. I nigde nije bilo da nema problema. Još nisam pronašao onu zemlju gde teče med i mleko i naravno to nije tako ni u Srbiji. Da možda ljudi bi me više volili kad bi rekao da došao sam ovde u Srbiji, da je sve super, da je sve lepo, došao sam jer nisam mogao živeti u Ameriku, tamo bi propao, mala penzija, šta ja znam. Istina je da nije tako. Ako me pitate zašto sam ovde došao u Srbiji, nisam siguran da mogu da vam kažem 100% zašto. Nešto me je uvek, ceo moj život, privuklo da se, da dolazim ovde, možda zato što sam se rodio ovde, a možda zato što ako ste pratili moju priču, ovde su mi jednom lupali zvona i dali zadušu. Ali nije mi je krivo što sam se vratio. Mogu da vam kažem da život je dosta lep, jako ima neki problema, znate šta, nema nigde u svetu gde nema problema. A da li smo morali doći ovde da živimo u Srbiju? Znate šta? Možda imate i pravo. Isto kao i u Srbiji. Zavisi šta ste radili, takva vam je i penzija. I naravno, zavisi koliko ste razmišljali da ćete jednog dana prestati da radite. Da li ste uplatili neku privatnu penziju? Znači, sve zavisi od čoveka. Da li ja nešto od Srbije momentalno uzimam? Apsolutno ništa. Da od kad smo došli ovde, potrošili dosta par, mogu da vam kažem da smo skoro mogli kupiti jednu kuću, još jednu kuću u Floridu, za one pare koje smo potrošili ovde poslednje 6 godina. E sada, da li ćemo ostati u Srbiji ili dalje, ili ću vas slušati da se vratimo odakle sam došao. Iduće godine, 2022. 10. juna, imat ću 65 godina i rešio sam da zimu, naravno, ukoliko sam i dalje živ, zimu 2022. i 2023. bit ću u Floridi. Zavisi od zdravlja, ako smo i dalje zdravi, možemo lepo uraditi stvari koje treba da se radim, onda ćemo možda preko zime biti i rane proleća, jeseni, kasne jeseni, živeti u Floridi, a u proleće i u leto da budemo ovde u Srbiji. Znate, jeste nešto život jeftiniji ovde u Srbiji,
Ali ako računate, ako u Americi nemate isto kao ovde, nemate da platite stan, nemate da platite kuću, nemate da platite neki kredit na auto, može se lepo živeti tamo, isto kao i ovde. Neke troškove jesu malo veće tamo u Americi, ali razmislite ovde, dok sam u Srbiji, idemo na more u Grčku ili idemo na more u neku drugu državu, dok ako smo u Floridi, idemo na more odmah tu u Floridu, blizu odakle mi živimo. Znači, za nas mogli mi bi mogli živjeti i tamo, a i ovde. I da vam kažem, kad smo došli ovde u Srbiji, mi nismo bili u penziji, imali smo dobar posao i ja i supruga, dobro smo zaradili i jedan i drugi, ali smo rešili da nećemo čekati penziju, nećemo čekati ono stare godine da ne možeš ići negde da bi malo videli svet. Došli smo u Srbiji, da bi putovali po Evropi, da bi videli malo i Europu, dosta smo videli i u Ameriku. E sad, šta će biti dalje i kako će biti dalje, malo i korona ovo, dosta da menja neke planove, ali jednu stvar, evo, supruga ide sada za Ameriku, bit će tamo jedno mesec i po dana srediti neke stvari. A posle toga, kako sam rekao, do jeseni 2022. putovat ćemo po Srbiji, upoznat ćemo još bolje Srbiju, jer u Srbiji ima dosta lepi mesta gde još nismo bili, gde još nismo posetili. Možda ću, ako i dalje imam gledalaca na ovaj kanal, ću i vas voditi sa mnom da vidite gde idemo, a možda ću vas voditi i u bašti da vidite da kako radimo oko paradajza i krompira. Rekla je jedna gospođa da mi ne možemo nigde živjeti osim na selo da sadimo paradajz i krompir. Ja sam srećan što mogu saditi paradajz i krompir i to ću vam pokazati kako to radim. Ali ako vas nema više da gledate ovaj kanal, kako sam rekao od početka, puno vam hvala svakako. A jedini način koji bi ja znao, ako vam se sviđa da što ovde vidite, i ako dalje želite da pratite ovaj kanal, naravno, na YouTube-u pritisne prati i zvono da saznate kad postavljam novi video. I ostavite jedan like, to je jedini način da ja znam da vam se sviđa. Puno vam hvala, neću više govoriti. Do iduće nedelje. Možda ću vam pokažem kako kopam baštu ili šta ja znam. Vidjet ćemo šta će biti. Ajde, srećno, čuvajte se, sve najbolje, doviđenja.